što smo mukotrpno pripremali celokupnu dokumentaciju, od projektno-tehničke dokumentacije do svih studija, analize i sve ostalo, koje je bilo baza i uslov da sredinom prošle godine potpišemo veliki ugovor između grada Pirota, to je Deponije, i Ministarstva zaštite životne sredine i Evropske banke za obnovu i razvoj, gde su obezbeđena 7.700.000 eura. Tih 7.700.000 eura su 100% donacije, to je vrlo bitno, i taj resurs je predviđen za izgradnju kompostane, za izgradnju druge ćelije Deponije. Kada izgradimo kompostanu, mi ćemo da obezbedimo da biorazgradiv otpad ne ide na ćeliju Deponije, nego da od njega proizvodimo kompost. Za izgradnju druge ćelije Deponije, kada izgradimo drugu ćeliju Deponije, obezbedit ćemo da bukvalno grad Pirot i Pirotski okrug i šire i u narednih 30 godina imaju bezbedno, sigurno odlaganje komunalnog i neopasnog otpada. Znači, u narednih 30 godina, mi danas razmišljamo kako i na koji način da taj problem se rešava u narednih 30 godina. Ta sredstva su predviđena za zatvaranje prve ćelije, shodno svim propisima i stručnoj praksi koja je predviđena za zatvaranje druge ćelije. Sledeći projekat koji se realizuje tih sredstava je da sakupljamo biogas. Znači, mi imamo sada, mi smo svesni naše situacije, mi sada, znači, biogas ili metan koji se javlja sa tela Deponije direktno ide u vazduh i na neki način mi učestvujemo u stvaranje efekta staklene bašte. Cilj je da mi upravo završavamo projektnu dokumentaciju da taj biogas bude sakupljen i da se koristi, ili studija da pokaže eventualno za proizvodnju električne energije, ali ako nema dovoljno biogasa, to je smetana, da se spalja. Sledeći iznos sredstava je predviđen za nabavku novih vozila, novih kanti i kontejnera koji će koristiti za posebnu liniju odvoženja biomase na kućnom pragu, tako da to je vrlo značajan projekat koji je finansijski projekat koji je potpisan, gde su sredstva obezbeđena i gde mi učestvujemo u realizaciji tog projekta.